Danica Panov, učenica sam 6. razreda i ja sam osvojila 3. mesto. Ja sam Sara Panić, učenica sam takođe 6. razreda i takođe sam osvojila 3. mesto. Oba 3. mesta. Kažite mi, kakvi su vaši utisci sa takmičenja? Pa, konkurencija jeste bila jaka. Mi smo ponosni na sam naš uspeh. Ali najbitniji nam je bio provod jer smo svi bili opušteni i nismo imali tremu. Odlično. Koliko ste se dugo pripremali? Je li bilo naporno? Pa i ne baš toliko, jer kad isplaniramo lepo vreme, sve se stigne i... I eto, rezultati su tu. Puno uspeha u budući. Hvala vam. Hvala.